Pokret Ne davimo Beograd, otvorena građanska platforma, akcija ekološki aktivista Aleksandar Jovanović Ćuta, izbor za našu opštinu, politička platforma Solidarnost i čuvari i čuvarke vatre organizuju danas protest protiv državnog kriminala ispred Republičkog javnog tužilaštva. Koji je povod današnjeg protesta i koji su zahtevi ovog jutra, saznaje Jovana. Jovana, ukoliko počinje protest? Danilo, protest je zakazan za danas u 12 časova ovde ispred Republičkog javnog tužilaštva. Kako će sam protest izgledati i zašto se zapravo on organizuje ovog jutra, otkriće nam upravo Robert Kozma iz Pokreta Ne davimo Beograd. Dobro jutro, hvala što govorite za Probudi se. Dakle, recite nam zašto organizujete današnji protest, koji su glavni povodi? Pa dobro, hvala Jovana na pozivu. Danas smo ovde pre svega da kao građani poručimo i tužilaštvu, ali i pravosuđu da moraju da rade svoj posao, a to podrazumeva da izvedu na sud zapravo vrh političke mafije u našoj zemlji. Da poručimo da nam je i tužilaštvo i pravosuđe u crvenoj zoni, a to znači narodski rečeno da je dogorelo i da sada mi kao građani moramo da se suprotstavimo daljoj kriminalizaciji naših institucija ukoliko želimo da sačuvamo naše društvo. I zbog toga ćemo danas u 12 časova biti ovde ispred sedišta Republičkog javnog tužilaštva, jer u konačnici upravo Republički javni tužilac je taj koji koordinira, ostale tužioce i snosi svu odgovornost za to da danas imamo upotrebu zapravo državnog vrha i državnih resursa u odbranu zapravo ljudi koji su sumnjičeni za dela organizovanog kriminala, jer imamo situaciju koja je premijerka jedne zemlje, predsednik, ministar policije brane osobu koja je optužena da je uzgajivač jedne od najvećih plantaža marihuane u Evropi, a da takođe spomenemo samo i ministra finansija za koga je dokazano da ima u vlasništvu 24 nekretnine u Bugarskoj, a jasno je da ih nije mogao steći na legalan način. Upravo zbog toga i upravo da poručujemo da mi kao građani nam je stalo do ove države i do ovog društva, moramo da pošaljemo jasnu poruku ljudima u institucijama, pre svega tužilaštvu, da moraju da rade svoj posao. Da li je upravo to i cilj samog protesta? Da, upravo je to i cilj. Prosto moramo da kao građani pokažemo da nama je stalo do ove države, mi želimo da živimo u ovoj državi, mi želimo da živimo u ovom društvu, mi ovde vidimo našu budućnost i tu smo da poručimo zapravo ljudima u institucijama, odnosno ono malo institucija što nam je ostalo, da i oni moraju da se trgnu ukoliko im je stalo do ove države i društva. Juče je upravo predstavniku Ne davimo Beograd inicijative Dobrice Veselinoviću stigla rešenje o prinudnoj naplati kazne upravo zbog okupljanja, odnosno najave samog protesta. Pa šta se nalazi u samom rešenju? Ujedno to je jedna od 30 kazni koje su upućene na vašu adresu. Da, nije mu stiglo za najavu ovog protesta. Radi se o tome zapravo tu došlo do jedne zabune od strane, čak čini mi se Tanjuga, koji je pomešao vesti i preneo, ali zapravo Dobrici je stigla kazna za organizovanje protesta od pre 3 godine, kada smo pružali podršku porodici Dragičević iz Banja Luke, da se otkrije zapravo šta se desilo sa njihovim sinom, da li se radi o pogiblji ili ubistvu. I za taj protest, odnosno izražavanje solidarnosti, upravo zbog toga što zapravo i u našem regionu da imamo institucije koje nisu na strani građana, nego zapravo pokušavaju da zabašure istinu. Mi smo tada organizovali protest solidarnosti i meni je jako zanimljivo da ova država inkriminalizuje solidarnost, a brani organizovane kriminalce i sada je tako Dobrica dobio zapravo rešenje da mu se mora zapleniti jedan deo imovine, odnosno da ide prinudna naplata od plate. Hvala vam mnogo na rečima ovog jutra. Dakle, sam protest protiv državnog kriminala biće održan danas od 12 časova ispred Republičkog javnog tužilaštva.